来等来等着摇吧。好啊，三千两百多是稍微有点贵了，这贵了已经，这个他们过来了就一小时。哎，那个稍微的细点毛的，是的。哦，好了，好，那再见。啊，毛是不是 super beautiful？ 这毛是不是土？我刚土收了，我。这种高级，再说点什么？哇。我做了什么呀？哎，老板来了。Drago mi je za Klemena, znači Klemen je baš pretan, znači super smo, znači prošli, mislim da smo ja i on, mislim taj par koji može da u borbama dosta da bude kao parove. Od prvog dana kad smo se srećali sam, mislim, vidio da je nekako isti ko ja. Evo, ovdje ga zove Majmuće kao sam mene zvali tamo, tako da se oba sam onako ljuda, znaš. Neka, ovo je, ovo. Da je, ani čošak. Naravno da stoji dovolj. Naravno, vidite, mislim. Aj, povuci. Aj, vidite. Da se zategnite prosto. Da se svi čvrsto uvijek pa zategnite. Mama, moram i povuci malo. Šta? Stvari da iznesemo ovdje ispod. Dajte mi, devojke. A? Ovo kratke, koja je slobodna, kratka ova pata drveka. Vidite, ova? Ova. Ova. Pa nastavio. Evo ti, jel se odgovaro? Danas me je nešto tako bukvalno skucalo da ja ne mogu da se pomerim i ne mogu da, uopšte ne mogu normalno da funkcionišem. Teško mi je samo kada pomislim na porodicu. Mama, tata i brat i... Ček, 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 a ni slobodnog dana da bi ovo mogla napraviti. Stalno smo bili na plemenskom savjetu. Tako da ja jedno čekam da danas spavam u ovom novom, u novoj kućici, novo sklonište i vidite da Manobo je to pravio već 4 puta. Tako da oni su stručnjaci, a mi smo samo ono, kažite nam šta da radimo. Ja sam sad to htjela da vežem. Ne, samo ga u čvoru onako veži, znaš. Dobro. Odlično, možeš još jedan. Jana, sestra mi, Bažo. Kako se zove ovo? Ko? Sestra. Jana. Jana i Jana. Jana i Jana. Daj, brkaj tamo muška ravota. Da nam obok bude ukusni. Pravimo kašike. Što tako? Bambus. Bambus kašike. Evo šta je pa ovo zemlje. Ali su dobri momci pozdrav. Iskreno ti kažem, od ovog kampa najbolje je ostalo, da znaš. A iz onog kampa što opet je došlo nema. Koji god da je došao, ne daj Bože na crni džavol da uđe ovdje, gotovo da te. Gorije nema, ništa. Ne verujem više apsolutno nikome. Trudit ću se da i dalje se pridržavam nekih osnovnih moralnih načela, zato što mi nije toliko bitno da izađem iz Survivora kao pobednik, koliko mi je bitno da izađem čiste duše i čistog srca. Da. Jeli, baš mi interesuje. I šta, kako na selu, šta, imaš životinke? On je veterinar tamo, znam. Imam jednu malu farmu ovaca.
I imam voć, znači jabuke uzgajam, to mi je ono osnovno. Ja obožavam životinje, obožavam prirodu, samo što mi nekako, znaš. A kad se kolju ovce, šta ćeš tad? E, to ne volim. To ne volim. I svi, i ovce, kukuški, sve. To ne volim. Ja sam gledao kako moj ujak kolje jare, srce mi bolje. Ja sam volio kao mali deda, kao košku, ono kao na... Peseče glavu, ja uzem i gurnem onaj lonac i ona počne se koprca, onako leti na 200 metara. Ne zezno, da. Bez glava i trča. Predrag jedan miran, povučena osoba, delova nam je onako potpuno nama, znači starom ovaj manobodom, i delova onako nenametljiv. I mi smo sve vreme pikili da će stari on biti izbačen, eto, to se nije desilo, ispostavio se da čovek vrlo okej, da ima šta da priča, da kaže, da je onako vrlo interesantna osoba. Nekada i više, imao sam i breskve. Ja ću dođem kod tebe tamo da ne izbijam po 2 meseca. Ja volim selo, I hrana na selo je... Kad ustaješ ujutru? Pre 9 mi ustaje majke. Ozbe. To sam tako svikao, baba ustane ujutru rano, te pusti ovce. To nije to baš rano. Ja ne mogu pre 9, znači ne ustajem. Ja ustajem u 10 ujutru. Ja ustajem pre tebe. Ali ovce šišaš, što radiš to? Šišam. Jel' neku Italijanku nešto ovako... A ne, prošle godine mi tu drugu... Ono, farbanje i... Prošle godine drugu, ono električno. Samo i blajk. Zari kupio prvi put i došao kod mene da se obučavati. I mi mislili laganice, mu dono pivce, tu on polako, pivo mi jednu ovcu, sat vremena. A u prospektu onom piše 3 minuta, znači veliki je stres, mora odmah se završi. Mi drugu ovcu, ja pogledam, ona prva nešto se valja češta. Ona srčku posle pola sata. Pa ovo, stresa, mi polako, znaš, svi je išali pa gledali.